Veliki broj Njujorčana i turista uprkos kiši i hladnom vremenu novu godinu je došlo. 7,5 milijardi ljudi širom sveta ispratilo je 2018. i dočekalo novu godinu uz vatromet i slavlje, ali i uz jake mere opreza. Slavilo se na njujorškom Times Square-u uprkos kiši i hladnom vremenu, u Las Vegasu uz Lady Gaga, Celine Dion i Gwen Stefani. U Moskvi je 2019. dočekana uz vatromet iznad Crvenog trga, dok je u Parizu više stotina hiljada ljudi uz poneki žuti prsluk dočekalo novu godinu na Jelisejskim poljima. U Londonu je 2019. dočekana uz otkuce na Big Benu, dok je vatromet najveći u Evropi priređen kod londonskog oka. Spektakularno je bilo i u Kini, u Brazilu, na plaži Copacabana, kao i na drugom kraju sveta u Dubaju. Uz koncert Neleta Karalića, Magnifika i DJ-eva iz Moskve i vatromet, dolazak 2019. dočekan je i u Novom Sadu. A šta nam zapravo donosi 2019. Prema najavama aktuelne vlasti, građani mogu da očekuju lepe ekonomske vesti i bolji standard u ovoj godini, a mi smo pitali sugrađane čemu se oni nadaju u godini u koju smo zakoračili. Šta očekujete od 2019. godine? Ništa novo, sve po starom. Ništa bolje. Šta očekujete od 2019. godine? Da bude bolja od prethodne. Baš ništa. Šta očekuješ od 2019. godine? Sam da završim fakultet. Svako od nas mora, naravno, dati i svoj doprinos, kako bi očekivanja i 2019. bila ispunjena, bilo na ličnom, poslovnom ili svakom drugom planu. U svakom slučaju, pred nama je još nekoliko prazničnih dana, a potom sledi novo suočavanje sa svakodnevicom.